Zdravo svima. Izvinjavam se zbog kolega iz žandarmerije Brzoće. Danas nam je prvi dan testiranja vektora Marksmana 6 do 24 puta 50 na otvorenom u praktičnim uslovima. I ono što danas ja hoću da uradimo, to je da vidimo kako rade klikovi. Odnosno, pošto je ova optika MRAD, dakle, jedan MRAD na 100 metara je 10 cm, jedan klik je jedan deseti deo MRAD-a, odnosno 1 cm. Da vidimo da li je vrednost klika zaista 1 cm na 100 metara, da li se končanica, da se mildoti i crtice poklapaju sa metom koju smo odneli na tačno 100 metara, ne znam da se vidi ovde ova crvena zastavica, to je dobro, možda 100,5-6 metara, malo više. Odavde je tačno do mete 100 metara, ja ću vam posle pokazati kako izgleda meta, kako je ona iscrtana. Pa sada vidim, ja sam učvrstio ovu optiku koliko sam najbolje umeo ovako, nije to, sigurno će se pomerati, ali ajde. Pretpostavljam da će se vidjeti ono što treba da se vidi. Da li to radi kako treba ili ne radi. Sad ćemo da uključimo, da snimamo na side shot. Evo ovako, malo da povećamo. Vidi se da je meta otprilike, da se sad ovde nešto mi je, aha, ovako je bolje. Meta je mnogo svetla. Nadam se da će fokus to ispraviti, moram često ga proveravati. Meta je nanišanjena u centar. Fokus sam ja mogao da je nanišanjen u centar. Vide se tamo podaoci, nije idealno. A bojim se da ne mogu bolje. Ima mnogo miraža, sunce, i sunce nam dolazi ovako sa 11 sati. I to pravi problem, a ja imam vremena sad ovo da uradim, tako šta je, tu je. Uvećanje je na 24 puta i sad ćemo da idemo da vidimo, nije se pomerilo, idemo recimo 30 klikova ili 20, ajde vidjet ćemo, idemo na dole, odnosno končanica se pomera na dole, ja pomeram ovo odvrće. 10, 20, 30. Evo, ja koliko vidim, to je to. Ajmo, vratimo na nulu. Vratili smo se na nulu, znači to, ova mala podešavanja, to je zato što se pomera optika. Idemo sad 30 na gore. Čekajte. 10, 20, 30. Da. Idemo sad 30 da vratimo na nulu. Znači, ja bih rekao da to odlično prati koliko može da se uradi ovako kad se ovo pomera. Ajmo da vidimo sada, recimo, ovde nije na nuli, a probat ću da se vratim. Znači, ovde je malo na 0,5, skoro na 10. Ajmo da vidimo ovako. Dobro, sad vraćamo. Kako je bilo ovako. Vratio se, ja bih rekao da se lepo vratio. E, probam da ga namestim da bude baš u centru. Eno, sad se vidi, znači da su i... Da li je ovo dobro? Podeoci su tačno na svom mestu. Znači, ako ga ja stavim da on nišani tačno u centar,
Vidjet ćete, na meti su iscrtani podoci na 5 i na 10 cm. Vidjet ćete da se to slaže odlično. Opet mi se pomera. Dakle, ovo postolje mora da bude mnogo bolje urađeno, mnogo čvršće, stabilnije. Ništa, ajmo da probamo još ovako sad, recimo 10, 20, 30, 40, 50. Gde smo otišli? Uhuhu. I da ga vratimo na nulu. I vratili smo se. Ja bih rekao da ovo funkcioniše, dakle da ja mogu da zakopam ovu optiku da bude maksimalno stabilna, potpuno stabilna, ja verujem da bi to bilo u dlaku. Znači, ovi klikovi rade onako kako je proizvođač naveo i onako kako piše u uputstvu. Jedan klik na 100 metara, 1 cm, znači na 50 metara jedan klik je 5 mm i tako dalje, na 200 metara jedan klik je 2 cm. Ja najviše volim MRAD, odnosno mil-mil filozofiju, tako mi je mnogo lakše, ništa nemam ni protiv MOA, odnosno MOA optika, odnosno končanica, ali to je to. E sad da vidimo ovako, ovo još snima, da vidimo kako izgleda. Ovo je dakle na 24 povećanju, ovo je na 18, 16, 12, 10 i 6. Ja bih rekao ovako, ne znam koliko će se vidjeti kroz sideshot, moj telefon je, nema najbolju kameru, ja bih rekao da ovo slika da odlično izgleda. Ajmo recimo da se vratimo na 16. Ili ja imam na 20 da vam pokažem kako funkcioniše paralaks. Evo ovako. Znači, vidite, ja sam vrlo malo ovde pomerio. Ja bih rekao da je ovo odlično. E sad, koliko se to slaže sa podelkom... Čekajte, da vidim samo da ga nađem. Ovde ne mrda. Pa tu je negde. Jako su blizu podelci, otprilike između 100 i 150 jardi, tu je negde. Ali, hoću da kažem da ovo vrlo lepo, znači, izoštrava. Ajde, probamo da ja sad ovu celu konstrukciju pomerim. Neće se videti tamo gde je dalje. Ajde, pomerim ceo 100, da vidite na 50. Ajmo ovako sad na 50. Vidite. Znači, vrlo malo se pomeri. Jako lepo izoštri, zaista. I slika, ne znam sad da li će se videti. Slika je svetla i oštra. Ono što mi se posebno sviđa je što ova končanica, kad je first focal plane, kod jeftinijih optika, kao što je ova, često ima problema da kad povećamo uvećanje, da je končanica, krstić končanice, kad nemamo u sredini onu malu rupicu i tačkicu, nego je ovako ceo krst, da taj krst bude predebel. Tako da kad se puca recimo 200-300 metara, ne može precizno da se nišani jer prekriva deo centra mete tamo gde nišanimo. Ali ova končanica je jako tanka, čak ovo je, znači ovo sad je uvećanje 24 puta. Tanka je, sama linija je 0,08 emrada, to je dakle, na 100 metara bi trebalo da prekriva, koliko? Nije ni bitno, ne mogu sad da izračunam, ali ja sam zaista zadovoljan kako slika kroz ovu optiku izgleda. Šta još može da se kaže, sve sam ispričao u onom prvom video, znači videli ste kako rade klikovi, slika je lepa, svetla, tureti rade odlično, ja bih rekao fantastično za tu klasu
optike, da ponovim da ta optika, ajde sad mi smo ju kupili, kolega Filip i ja, na nekom ekstra ekstra super popustu, ali njena regularna cena je obično, ajde da kažemo, između 250 i 300 evra u proseku. Tako da za tu klasu, za sada, po meni ovo sve funkcioniše odlično. I sada sledeći korak je da montiramo optiku na pušku i da upucamo. Ja ću sada primenim jednu posebnu tehniku upucavanja, onako kako se to radi za puške koje se koriste za long range, extreme long range pucanje, ali o tome više reći u sledećem videu. Mislim da je za sada ovo dovoljno. Dakle, prvi utisci zaista obećavaju. Ne treba zaboraviti, znači, da je to optika od 250-300 evra, to nije Night Force ili ne znam šta, Vortex Razor od 2000 evra, ali čak je i uvaženi kolega Kiklop, jedan od Amerikanaca koje ja vrlo, vrlo uvažavam zbog iskrenosti i zbog objektivnosti, pohvalno se izrazio u ovoj optici. Naravno, rekao je da ne možemo od optike koja košta 300 dolara da očekujemo ne znam kakve performanse, ali on ju je baš, baš, baš detaljno testirao. Možete i da pogledate kod njega na kanalu. Prvo ću da okačim u opisu ovaj link. Baš je detaljno istestirao i, kažem, pohvalno se izrazio. Kad on ima pozitivno mišljenje o njoj, šta onda ja da, kao apsolutno ono, potpuni amater, rekreativac, da kažem. Eto, to vam je to za ovaj put, pa se vidimo kad budemo upucavali.